Dobar dan, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Danas ćemo da testiramo jedan Parkside Performance alat. U pitanju je akumulatorski odvijač, odnosno šrafilica udarna, jedan od poželjnijih alata kod nas. Evo, dočekali smo da stigne i u Srbiju. Model je PDSS AP20LIB2. Radi se o alatu koji vam dolazi bez baterije i bez punjača. Znači, to morate da obezbedite odvojeno od toga. Da li imate od ranije ili ćete nabaviti tek, to je već na vama, ali da znate da u kompletu ne dolazi ni baterija ni punjač. 5 godina garancije na performans alate imate u Srbiji, tako da obavezno fotokopirajte račun da ne izbledi. Dizajnirano u Nemačkoj. Maksimalni obrtni moment ove šrafilice je 226 Nm. Broj udaraca koje proizvodi je od 0 do 4300 udaraca u minuti, od 0 do 3600 obrtaja u minuti, može šrafiti do M16. Držač alata je četvrt sola sa brzom izmenom, tako da to su neke osnovne karakteristike. Ono što proizvođač kaže da ima 25% veći obrtni moment, 10 puta duži životni vek motora i ima 19% veću učinkovitost u udaranju. Ono što proizvođač preporučuje, to je da se koriste baterije od 4 Ah kapaciteta. Znači, baterije od 2 Ah vam neće biti dovoljne da ova mašina radi kako treba. Znači, morate imati baterije od 4 Ah da biste mogli da dobijete zapravo tih 226 Nm i da sve to funkcioniše kako treba. Parkside još uvek to nije stiglo kod nas, ima i baterije od 8 Ah, ali o tom potom. Alat posjeduje motor bez četkica, nemate ništa što se tiče održavanja, izuzev da povremeno izduvate prašinu ako radite u nekom prašnjavom okruženju, ali što se tiče zamene četkica i tih nekih stvari, znači apsolutno nemate ništa od održavanja. Alat dolazi standardno u koferu, navikli smo već na ove crveno-crne kofere kada su u pitanju performans alati. Ručka za nošenje je na dobrom mestu, znači ne kači apsolutno ništa. Sa prednje strane nalaze nam se dve metalne kopče, one su znači ok generalno kvaliteta, to je sve u redu. Ovde u zadžepku vam se nalazi uputstvo za upotrebu, tako da uputstvo pročitajte. A ovo nam je zvezda dana, malena šrafilica. Pogledajte vi kolicno je to čudo. Bukvalno gde može da uđe šaka, ući će i šrafilica. Vrlo zgodna za rad u nekim nepristupačnim pozicijama. Što se tiče pakovanja kofera, kao što vidite, mesta ima za jednu bateriju od 4 Ah ovde sa strane, druga baterija od 4 Ah na mašini i mesto za punjač. Ovde sa strane imat ćete dovoljno mesta da ubacite neke bitove koje koristite prilikom rada, tako da koferče mislim da je sasvim ok izrađeno. Taster za uključivanje deluje solidno, kao i na ostalim performans alatima. Prebacivač smera obrtaja deluje dosta lepo odrađeno, znači tvrd je, nije mekan, pa ćete uvek imati osjećaj gde se nalazite, to je isto ok. Da vidimo dalje, ovde imamo gumene odbojnike, znači ima ih 3, ovaj ovde, taj tu i taj tu, sa obe strane su pozicionirani. Sa zadnje strane ovde imamo velike ventilacione otvore, mogu se čak vidjeti i namotaj unutra brushless motora. Ceo alat je gumiran na mestima gde je to potrebno, tako da nema klizanja iz ruke, to stoji sve ok i deluje mi da je sasvim i prijatan za ruku što se tiče držanja. Tako da ergonomija sasvim solidna. Ovde sa donje strane imate kopču za kačenje na kaiš i otvarač za flaše. Može se prebaciti i na drugu stranu. Sa donje strane se nalaze kontakti za bateriju. Prednja strana gde se nalazi ceo udarni mehanizam je izrađena od metala. Imate upozorenje ovde da može biti toplo prilikom rada ili vruće, da se ne biste, ajde da kažemo, opekli, ali verujem da neće doći do toga. Sa gornje strane isto ima još jedan gumeni odbojnik. Prihvat alata je četvrt sola, šestougaoni i kada umećete alat,
samo se gurne unutra i to je to. Znači, on biva zaključan. Kada se vadi alat, povuče se ovo napolje i izvuče se alat. Bilo bi lepo da ima sa jedne strane magnet. Znači, magnetni neki držač bitova, pa da možete da ostavite bit da vam drži na mašini. Ovde sa donje strane nam se nalazi jedan taster sa oznakom NM, odnosno Newton metara. Imate oznake 120, 150, 190 i 226 Newton metara. Pritiskom na taster vi znači ciklirate u zavisnosti od toga koja vam brzina i koja vam jačina zatezanja treba, odnosno koliki obrtni moment vam treba. I ispod toga se nalazi LED svetlo koje se aktivira naravno pritiskom na taster za uključivanje samog alata. Da vidimo masu mašine. 1025 grama bez baterije, što će reći kilogram. Sa baterijom od 4 amper sata sve zajedno iznosi kilogram i 700, 1734 grama. Kada je mašina uključena, potrebno je samo stisnuti ovaj taster i on će vas voditi znači od 226, 190, 150 i 120 Newton metara. Ispod toga ova LED lampica deluje mi da solidno osvetljava. Sada ćemo probati da vidimo i gde baca zrak, da li je to na dobrom mestu. Ukoliko se nalazite jako blizu šrafa i ako koristite neki od kraćih nastavaka, kao što vidite, zrak svetla malo podbacuje ispod, pa ne osvetljava baš poziciju gde treba da šrafite. Čim se malo pomerite unazad, vidjet ćete gde šrafite. Sada to je ako koristite kratke nastavke, ali ako koristite duže nastavke, onda znači imamo ovde nosač bita i bit na njemu, onda otprilike da gađa tu negde gde bi, hajde da kažemo, skoro trebalo. Sada, pre nego što nastavimo sa testiranjem, reč 2-3 o bitovima koji se koriste. Znači budu u Lidlu ovako ovi setovi i tu ima sve i svašta i to je mnogo fino i mnogo dobro, ali to za udarne odvijače nije. Znači, zaboravite na to, jednostavno izlomit ćete ih, ne mogu da istrpe tu silu udara, tako da ako imate ovakvu garnituricu, lepo je zaklopite, sačuvajte i ostavite za korišćenje sa standardnim šrafilicama, sa udarnim se ne koriste takvi bitovi. Koriste se malo drugačije priče. Sada, ja realno ne koristim sve udarne, koristim neke i obične, za sad traju. Polomi se poneki, ali, bože moj, alat kao alat. Što se tiče bitova, ovde, evo imam ono što ja koristim, Devaltovi, recimo, namenjeni su baš za udarne. I imaju, vidite ovu ovde zonu koja je istanjena ovako, ona ima za ulogu da amortizuje malo te udare i da ih prenese, a zašto da ih amortizuje? Da ne bi došlo do loma. Uostalom, probajte sa običnim bitovima, pa probajte sa ovima, vidjet ćete i kakav je transfer snage i vidjet ćete kolika je razlika u samoj trajnosti. Isto nosači bitova koji se koriste treba da budu namenjeni za udarne. Znači, na njima uglavnom piše Impact, Impact Ready, znači takve oznake nose koji mogu da podnesu te sile. U suprotnom, trajaće ono, ali će se prilično brzo izlomiti. Pogotovo ako zapnete negde više, to ode mast u propast. Ako planirate da koristite gedore za odvijanje i za šrafljenje, preporuka je naravno da bude to od hrom molibdena i s obzirom da je ovde prihvat pola cola, vama treba adapter koji ide sa 1/4 šestougaonog na pola cola četvrtasti, jel tako? Sad, i to potrudite se da nabavite da bude pripremljen za udarne šrafilice. Ovo je znači taj adapter, ovo je konkretno Milwaukee, nebitno, ima ih u raznoraznim izvedbama, ali tražite da budu za udarne šrafilice, znači da budu Impact. Evo ovde imate na pakovanju i označeno da je ovo šok zona, ovo ovde crveno, znači tu je predviđeno da se vrši to uvijanje kako ne bi došlo do pucanja.
što bi rekli kao u puter. Zašto volim ove udarne? Šrafilicom ova probate da uradite, uvrnula bi i vas i ovaj radni sto. Kod udarne nemate taj problem. Tako da vam zglobovi ostaju rasterećeniji mnogo. Evo vidite ovo, ne držim ovde uopšte ovim prstima, samo ovo ovde. Znači i ovo ide bez ikakvih poteškoća. Pocepala je i na drugom mestu, znači gredu, tako da nema smisla dalje testirati u ovome, jednostavno ide to, radi. Nastavljamo dalje, ne puštam ja se ohladi. Ajde da probamo malo da bušimo. 20 mm. Trideset i dva milimetra. Sad ovde imamo čvor jedan, ovde ima jedan čvor sa strane, 40 mm. Ima izgleda zaštitu od preopterećenja. Kada preterate, vidite ja držim ovde pritisnuto, ali jednostavno ništa se ne dešava. Pustim i idemo dalje. Izbušili bi mi to do kraja, ali mislim da je već ovo prenaporno. Motorni deo je dostigao 49 stepeni, glava 69 stepeni.
Ajde da vidimo kako ide samorezac petica. Samorezac šestica. Biće da samorezac nije dobar. Idemo drugi. Kad ne valja, ne valja. Hajde da probamo treći samorezac, isto šestica. Kao što rekoh, oni samorezci ne valjaju. Flah debljine 5 mm, samorezac petica. Kao što vidite, bez problema. Evo, često me pitate, drugari, da li mogu točkovi da se odviju sa ovim. Sada ćemo probati, znači stavit ću ga na 226 Nm, znači na maksimum, idemo na odvijanje. Ovo je Parksideova, ajde da kažemo Gedora, odnosno nasadni ključ, 17-ica. Kako je vulkanizer zategao, tako nisam ništa dirao. Da vidim da li mogu da popustim da skinem ove šrafove. Ovaj neće. Ne. Vidimo ovaj. Ovaj hoće. Znači, neke hoće, neke neće. Ajde sada da uzmemo, da vratimo ove šrafove, pa ću ih ja dotegnuti kilo ključem. Sada, pre nego što to uradim, hoću umjesto Parksideove da stavim ovu Virtovu kovanu, pa da vidimo da li mogu sa njom da odradim to. Da vidimo ima li razlike. Opa! Šta smo upravo utvrdili? Da sa dobrom kovanom Gedorom možemo da odvijemo točkove. Sa ovim slabijim nekim, vidite da očigledno prenos snage nije dobar. Evo ga, na 11 kg. Znači, svi su sada na 11 kg, idemo da odvijemo sa Parksideovom Gedorom. Kao što vidite, to ako se zategne po propisu, može da skida točkove. Idemo na 15 kg. I idemo u odvijanje. Znači, bez ikakvih problema to radi. Ja viš, sa ovaj neće. Ajde da promenimo Gedoru. Bez i najmanje muke.
E pa, dragi moji, drage moje, pre nego što zaokružim ovu priču, da vas zamolim nešto, kada radite sa ovom mašinom, zaštitne naočare obavezno, ako dođe do pucanja nekog od bitova, da vam ne završi u oku makar. Dešava se da pukne bit, bez obzira koji je, odleti komadić i može da povredi, pa za svaki slučaj nosite zaštitne naočare. Antifoni, ako radite pogotovo unutra, obavezno, jer je nivo buke veliki koji proizvode ove mašine. Šrafili smo svašta, ovi mali šrafići, to ide kao mleko, znači to nema nikakvih problema. Duže varijante, malo samo duže traje, inače i to se odvija bez ikakvih problema. Videli ste i ova osmica 8x100 ide lepo, desetkica isto ide ok, sasvim. Ovu 12-icu nismo uspeli do kraja da zašrafimo jer se desilo, jel te, ovo. Evo vidite kako to izgleda, znači pokidala je jednostavno drvo, tako da nismo to mogli. Faktički bi trebalo izbušiti neku predrupu pa onda sa ovim šrafiti. Samorezci, kada su dobri, rade lepo. Kada su loši samorezci, onda izgledaju ovako. Znači, pokidano skroz, ne mogu da probuše metal, ali to nije do mašine, to je do samorezaca. Što se tiče adaptera, vidjeli ste, krenuo sam da radim sa ovim novim Milwaukeejem što sam ga uzeo, međutim, nisam baš nešto se usrećio sa njim. Malo sam ja to preforsirao, pa je završio Milwaukee ovako. Evo ga. Izdržao mi je jedno sat vremena i jednostavno je pukao. Ali dobro, Bože moj, u principu dešava se. Pucaju, pa sam nakon toga nastavio opet sa drugim, jel tako? I završavao, kao što ste vidjeli, sve što treba. Bitovi, ovi mali, se ne mogu direktno koristiti u mašini. Znači, ako su ovako maleni, kada ubacite unutra, zaglavit će vam se, samo nećete moći ništa uraditi. Znači, ili neka duža varijanta, ili ovi ovakvi, ili uz nosač mogu da se koriste ovi kratki bitovi. Ja volim da koristim ovaj DeWaltov, zbog toga što je dobar i magnet na njemu i ima opciju da se ovo svuče i može i pod uglom da zavija, znači bez ikakvih problema. Kada mi treba samo ravno, ide to. Tako da zgodan je za slabije pristupačna mesta. Jelkice, što se tiče upotrebe jelkica, njih nisam testirao jer nema smisla. U principu samo ćete oštetiti jelkice, može da završi posao, ali nije preporučljivo. Postoje jelkice koje su namenjene za ovakve impact uređaje, odnosno za udarne šrafilice, i njih onda možete koristiti, a ove regularne jelkice izbegavajte zato što ćete ih samo izlomiti bez veze. Evo da vam pokažem čisto razliku između obične 13-ice i, što kažu, kovane 13-ice. Čisto da vidite kako izgledaju. Pogledajte koliko su ovde jači zidovi i koliko je jače generalno telo. Znači, predviđeno je da istrpite i takve udare koje ovakve mašine prave. Dalje, kada smo odvijali točkove, vidjeli ste da sa ovim Parksideovim nisam uspeo neke šrafove da odvijem. Koristio sam umjesto njega ovaj Virtov i sa njim bez problema je odvijao. Drugačiji je jednostavno prenos snage. Da pogledamo debljinu zidova, vidite, totalno je različito. Ovaj ima Parkside zaštitu da ne grebe felnu, ovaj desni to nema, ali ima jako debele zidove i drugačije očigledno prenosi energiju na sam šraf. Ovde imamo jednu klasičnu Gedoru, odnosno nasadni ključ, koji je pukao. Vidite kako pukne od udarnog. Sada desi se, neki put pukne ovako, neki put pukne pa otpadne komad, pocepa ga. Sada taj komad zna da udari u ruku, da poseče, da udari u oko, tako da zbog toga vam kažem, vodite računa. Evo vidite, ovde piše lepo Hrom Vanadium na njemu. Znači nije namenjen za udarne, namenjen je za ručno zatezanje. Što se mene tiče, mašina je ok. Imamo u vidu da je ovo hobi alat. Znači s ovim
da odete i da namontirate na vikendici šta god vam je palo na pamet od drveta, bez problema. Možete da rasturite pola auta sa njom, bez problema. Zna se koji alat se za šta koristi i koliko jako može da se radi sa njim. Ono što je moglo da bude bolje, mogla je dole ova skala gde se odabira moment zatezanja da bude vidljivija, da tu bude ili drugačiji neki sistem ili jača LED dioda ili nešto, pošto napolju se apsolutno ne vidi, morate da zaklonite rukom da biste videli šta piše. Svetlo je moglo da bude pozicionirano da ide malo više na gore kako bi lepše to obasjalo. Ono što ljudi nalaze za veliku manu je ta zadrška koju ona ima prilikom startovanja. Pošto ona ima taj takozvani sleep mod gde ode u spavanje, uspava se. Kada stisnete taster okidača, ona ne krene odmah. Evo vidjeli ste koliko joj treba da pokrene. I posle toga radi kako treba. Ajde da je vratimo. Znači, evo ga, sada je ona u sleep modu, stisnemo i kreće. I tu ja ne vidim nikakav problem generalno. Ona kada je krenula, posle toga je odziv generalno dobar. Ovo što ima zadršku kada ode u sleep mod, opet ni tu ne vidim problem. Ne radim u Formuli 1 da menjam u pit stopu točkove, da bi mi delić sekunde u principu značio nešto. Ok, ona sada je... Ovo je odziv ok. Ti, da kažemo, pola sekunde, pa neće mi ništa promeniti i da sam na merdevinama da bodem neki šraf koji mi je teško dohvatiti, u principu pola sekunde će meni trebati dok ja ubodem gde treba taj šraf da ide. Tih pola sekunde, apsolutno mi ništa ne znači u životu, nemam pojma, možda nekome znači, ali tome kome znači, pa vidi, uzmi nešto drugo i evo, nemaš sleep mod. Jel' tako? Ali daj 5 puta više para. Za 50 evra, vidi, ne da mi ne smeta ovaj sleep mod, nego skroz mi je okej da živim sa njim. Ja sam u cugu ispraznio sa njom 4 amper sata bateriju, vidjeli ste. I mimo onog snimka ja sam još radio sa njom kada sam i slomio ovaj adapter Milwaukeejev. Znači, baš sam je maltretirao onako dobrano. 70 stepeni je bila temperatura ovde, vidjeli ste, motorni deo je bio na 50 i to pri ambijentalnoj temperaturi od 20 stepeni. Znači, onako, baš domaćinsko maltretiranje je istrpela. Kažem, opet nisam imao neki problem. Verujem da postoje varijacije možda u kvalitetu od jednog do drugog primerka, ali da je to kod mene bilo nešto izraženo, da sad ne znam ni ja šta zakukam, pa ne mogu, ne bi bilo korektno da pričam nešto što nije i problem koji nisam imao zaista. Odličan par je uz ovu bušilicu akumulatorsku, znači ovo i ovo, to je to. Sa ovom bušim, sa ovom šrafim, doviđenja, laku noć, znači nemam nikakav problem. Tako da, hajde podelite dole u komentarima ako ste imali neke probleme vi vezano za ovu mašinu. Ja jednostavno nisam imao problem, da li sam ovaj put, hvala Bogu, bio srećan pa me zapao dobar primerak ili šta je u pitanju, ali eto, ta mana sa tom zadrškom, sa tim sleep modom u tom prvom pokretanju od tih pola sekunde, ja to ne nalazim stvarno, ljudi, za manu. To vam je to za ovaj put. Ako niste, dole se prijavite na kanal, kliknite like, subscribe, šta već. Imate Instagram u Zona Alata spojeno, imate Facebook grupu Zona Alata, pridružite se, možemo i tamo da komentarišemo i da diskutujemo, da možete i vi eventualno pošaljete neke slike ili video zapis u radu i da vidimo kakva su vaša iskustva, da ne bude da sada ja nešto ovde pričam i izmišljam, da vidimo kako se kod vas ponašaju određeni alati. Puno vas Gagi pozdravlja, pa se vidimo u sljedećem videu.